mesec dana ti trčiš 3 km, posle 2 meseca ti trčiš 5, posle 3 ti dođeš do 10 km za, u stvari, za jako kratko vreme. E, i tu se krije zamka. Znači, naša biomehanika je tako kao da smo neki bioroboti za trčanje. Mi smo super napravljeni za to, ali tokom života se deformišemo, pa onda to posle boli. Šta se jede posle trčanja? E, to je mnogo, stvari, to je mnogo bitnije. Znaš, sad već sa ovim iskustvom mogu da vidim kome šta je, kome blokirana emocija, gde, kako. Tačno, imaš ljude koji trče pogrbljeno, ovako, nabijeno. Imaš ljude koji imaju potpuno blokirane kukove. I dobrodošli u još jedan podcast. Na samom početku želim da vas... Neću da kažem zamolim, ali želim da vas obavestim da je potrebno da se prijavite na ovaj kanal, da je potrebno da lajkujete, komentarišete i da budete u toku sa svim aktivnostima koje se dešavaju na ovom kanalu. Od ove epizode zapravo želim da ostvarimo mnogo, pa da kažem, jaču komunikaciju međusobnu i želim da mi kažete, e, ova tema mi je bila zanimljiva, e, želim da saznam više o tome, e, nisi postavio neka pitanja, da li možeš ponovno da dovedeš ovog gosta da pričamo, i tako i dalje, i tako dalje. Dakle, želim da ovaj podcast ne vodim samo ja, već da ga vodimo svi mi, već nas je preko 5000 na ovom kanalu za skoro godinu dana, tako da vreme je da počnemo da ovo pretvorimo u jedan ekipni, timski posao. Sa mnom je danas Ivan Radenković. Ivane, dobrodošao, nisam rekao iko, ali za malo. Hvala imenjače. Kako si, misli, dobro? Odlično, malo umorno od treninga jutros, ali sam dobro. Kada kažemo umorno od treninga jutros, da li taj trening podrazumevao da si prevezao biciklu više od 100 km? Tako je. To je bio slučajan trening. Okej. Okay. Šta je kada nemaš slučajan trening? Šta je kada odlučiš? Je li to onda 250 ili... Ne, kada odlučim je manje. A, okej. Ovo je bilo pogrešno skretanje i nikako kraja. Je li ima neki film pogrešno skretanje? Ne, horror. Horror film, da. Da, 120 km. Je li horror ili... E, nije horror film. Kada se vozi bicikl, 120 km je jedan... trening, onako dobar trening koji može vikendom se izvede, to se u žargonu zove LSD trening. Aha. Long slow distance. Okej, ja sam kao, okej. Posle 100 km kreneš da halucineraš, šalim se. E, znači, šta je ideja tog treninga? Da, tog treninga je da je intenzitet mali, znači vozi se laganom, nekom brzinom, i da se što duže provede na samoj stazi. To bude 3-4 sata. 5 sati, zavisnosti od toga koliko ko brzo vozi. Koje je, aj pre nego što uđemo u poentu tako dugih treninga, rekao si kao, ko je sposoban u stvari da, rekao si kao, to je okej da uradim trening za vikend, kao, koja osoba to radi za vikend, kakav tip osobe, to me jako zanima. Samo da napravim kratak uvod i da kažem da ćemo danas pričati o trčanju. I to je tema koja je, kada se moj mentor Siniša Ubović i kada se Alex, kada su mi rekli, mi smo krenuli u školu trčanja, ja sam onako malo naivno pitao kao šta znači škola trčanja, jer do tada za mene to nije bio pojam, niko me nikad nije ni učio kako da trčim, prosto kreneš da trčiš kad si mali, onda s druge strane, ja sam u tom periodu, oni su možda pre 5 godina došli u školu trčanja. Tako, negdje oko 2015. Da, 5 godina sad. Ja sam pomislio, zašto trčiš? Zašto neko trči, jel te neko juri? Ne, jel ti nekog juriš? Ne. Onda ne trčiš, znaš. Ali sa druge strane, pre par mjeseci sam krenuo da trčim i shvatio sam koliko je to moćna stvar. Ali, postoje neke stvari koje moraš da znaš pre nego što kreneš da trčiš i zato si ti danas ovde sa mnom, odnosno sa nama, zato što mene zaista interesuje šta... Ajde krenemo od nekog samog početka, otkud ti u trčanju? Otkud ja? To je stvari... Čak nisam ni slučajno trčanje, ja sam ranije trenirao, znaš kao i svi klinci koji treniraju, trenirao sam judo, trenirao sam basket jako dugo i negde oko bombardovanja nismo imali trening, u stvari nema oko bombardovanja, kada je bilo bombardovanje nismo imali treninge basketa i onda sam ja, da bi postao u kondiciji, imao sam jednu šumu pored kuće i trčao sam tu po šumi i onda u jednom trenutku sam shvatio da je ovo mnogo, mnogo dobra stvar. U tom par mjeseci posle toga sam shvatio da baš nemam talenat za basket, da neću da odem u NBA ligu kako god, ali sam nastavio da trčim. I eto mene tu, to je prvi korak, a drugi korak je, sad smo pričali o bajsu, video sam negde na televiziji, slučajno potpuno neki snimak, da neki ljudi plivaju pa istrčavaju, pa sedaju na bajs, pa ostavljaju bajsove, trče, ako meni su ti ljudi delovali kao neki nadljudi, znači kao neki srednjoškolac, klinac, koliko sam imao, 16 godina, 15-16 godina, ja sam rekao, ja ovo moram.
I onda sam ušao u triatlon. I zapravo, ja sad gledam šta je, da li Ironman ili... Da, ali zapravo iz to, odatle eto mene u trčanju. Naravno, triatlon je sad kompleksan i zahteva jako puno i organizacije i novca i svega toga. Negdje u studentskim danima, ja sam ako napravio sam odluku da imam šta je realno, šta nije, i fokusirao sam se samo na trčanje. Jer za trčanje mi nije potrebno, ništa mi nije bilo potrebno. Samo patike... I idem. I to je to. Ništa više. Čekaj, šta si studirao ti? Nešto vezano za sport? Da, ja sam div završio. Okej. Da, ja upisujem tamo, koja je to bila godina? 2002. Da, upisujem 2002. div. Mm-hmm. Smer za kondiciju, kondicioni trener. I završavam 2008. godine. 83. godište. Tako je. Jer razlog zašto izgledaš mnadoliko trčanje ili genetika ili šta, otkri to ljudima. Jer mene stalno pitaju, ja ne znam, znaš kao, ne trčim, izgledam kao da imam 15 godina, je, šta je tvoja tajna? Neki kod ljudi... Kod mene je ljubav, brak. Tako je. Ja stvarno ne znam, pa, jer sama moja koža nije baš mnadolika. Ja imam bore tu sad, i od vetra i od kiše. I od snega, i od svih tih treninga, i od sunca koje se dešavaju napolju, imam jako puno bora smelica. Tako da nije sad, mislim da toliko samo ne vidi se možda sad na samom, ajde, na licu, na koži. Ali mislim da možda ima do stava, možda ima do životne energije, mislim da tu ima. E, kako dolazimo do toga, u stvari mislim da je to moj životni stil. A taj životni stil podrazumeva... treninge, koji su pametni treninzi, poslije ćemo malo govoriti o tome šta znači pametan trening, podrazumijeva jedan način izgrane koji se bazira na biljnoj hrani, znači nema mesa, nema životinjskih proizvoda, znači samo biljna hrana, podrazumijeva, da kažem, ajde, ne, određene vrste duhovnih praksi. Kada ćemo... kažeš duhovne prakse, ajde odmah da uskočimo u to, može. To mi je jako zanimljivo sada. Duhovne prakse, pre svega istraživanje uopšte tog područja duhovnosti, ali tu govorim pre svega sad, o meditacijama, o različitim jogama, disanja, pranajamama i tako dalje. Znači to je na to mislim. I treća stvar jeste jedan pozitivni životni stav. To su neke stvari koje tako kad staviš u paket, onda možeš da budeš mladi do 100. godine. To je i cilj. Ili preko 100. Koja je tvoja ideja? Moja ideja još uvek, sad imamo jedno pitanje koje je još uvek ne znam, ja kad se šalim ja kažem 126 godina, ali zapravo još uvek ne znam, jer mislim da će za vreme naše generacije to pitanje u stvari biti jako, jako bitno. Mi se sad šalimo koliko planiraš da živiš, ali ja verujem da će za neke 30-40 godina, kada tu treba da odlučujemo o tome, medicina toliko napredovati da ćemo mi zaista moći da odlučujemo da li želimo da živimo još x godina, ili nam je vreme da odemo. Da, ja čitam sad knjigu Kratka istorija sutrašnjice, Harari, znam, čitam. Ok, onda znaš o čemu se radi, tako velika je preporuka za knjigu, nećemo otvarati tu temu danas. Hajde da se vratimo zapravo na trčanje, onda ćemo pokriti, mislim, sad rekao četiri stavke. Tako, da. Ishrana, trening, pametan trening, duhovna praksa i životni stil. To je sve podzapada po životni stil. I četvrti je taj pozitivni životni stav. Ok, super. Pre nego što uđemo u to, hajde da se bavimo trčanjem. Zato smo tako i najavili celu priču. Meni je sad zanimljivije da pričamo o ovome, ne o trčanju. Naravno, sad ću stvari da ti kažem to. Mi kad govorimo o trčanju, zapravo trčanje je samo forma. A sadržaj koji se nalazi u toj formi je sve ovo o čemu pričamo i mnogo više od toga. Mislimo, zapravo kad se trkači skupe i kada trče, zapravo u tim trenucima kada trči neka grupa, koliko tu tema se pokrene, koliko svega toga ima, to je neverovatno. Tako da trčanje je tu samo jedan od, ajde da kažem, jedan od okidača samo da uđemo dalje u život. Zanimljivo. Šta, kako se pripremaš za trčanje? Ajde recimo sada zaboravimo na deo da sam ja trčao jedno vreme. I ja mislim da sam ja odustao zato što nekako nisam gradio tu disciplinu trčanja. Bilo mi je bitno da trčim svaki drugi dan i onda sam došao do nekog 5-6 km da mogu da istrčim, što je za mene bilo stvarno wow. Ali onda sam se sve malo kao pogubio, onda je nastala cijela ova situacija, onda nismo mogli da izlazimo, onda ovo, i to se nekako izgubilo. Meni je sad jako krivo jer sam doživio neke benefite prilikom trčanja, ali sa druge strane sam se malo i plašio ono, da li se dobro zagrejem, da li se dobro posle ohladim, kako je kažem, da li se istegnem kako treba, da li, nisam bio siguran šta da jedem. I na internetu kada googlam, nađem milion savjeta. I nekako mi nisu delovali isto, pa jel postoji nešto što je
ajde kažem, generalizovano, okej, okay, da ne postoji, ali moje mm-hmm. pitanje je, okej, okay, kao neko na početku, hoću da trčim, odakle da krenem, šta treba da uradim prvo? Sad sam stvari napravio jako dobar uvod. Ja mogu samo da napravim jedan korak unazad, da u stvari razumijemo kontekst svega ovoga. Od kad, zapravo mi govorimo o rekreativnom trčanju. Tako je. To je jako bitno da naglasimo, jer i moramo da ga stavimo u istorijski kontekst. Kada o kojoj temi govorimo, eto volim da stavimo onako u istorijski kontekst da razumemo šta se tu desilo. Cool. Jer mi trčimo, kao rekreativno trčanje, možda posljednjih nekih 40-50 godina nešto što postoji. U nama poznatoj istoriji ne znam koliko hiljada godina pozadnje. To je ovako. Znači, to je, mi smo sad u ovom trenutku na početku svega toga. I prvi put nam se dešava da čovjek trči, a ne mora to da radi. Pre toga je, i to je u stvari jako velik, jako bitna stvar koju svi prenebregravaju, ali to je jako bitno da razumemo. Znači, to je stvar, ne moramo da radimo, a radimo. Pre toga, naravno, bežali smo, ili smo jurili, ili šta god. Lovili. Postalo su trčanja sad, na primjer, u Antici, na olimpijskim igrama, kada se trčalo čas bokova, trčalo se da se pripremalo za vojsku, za rat i tako dalje. Trčali su ljudi čak, u Engleskoj, isto to jako bilo zanimljiva praksa, da su na vašarima, za pare. Kladili se ljude, kao što su trče konje, psi, tako su trčali ljudi. I onda u jednom trenutku se javila taj deo. Postoje su ti profesionalni trkači, sad govorimo o 19. veku, profesionalni trkači, to su oni koji se ljudi klade na njih i plaćaju, i postojali su amateri. Tad je amater značilo velika stvar. To su uglavnom neki ljudi iz aristokratskih krugova koji tako su trčali da bi bili u kondiciji, da bi mogli, oni su imali neku drugu ideologiju, da bi mogli da imaju veliku snagu i izdržljivost kako bi mogli da vladaju nad drugima. To je jedna potpuno druga priča. I onda imamo sada, i zapravo imamo sad negde sa 50. i 60. godinama, jedan bum, kreće jogging pokret. Ja sad ne bi ulazio duboko u to, ali šta je ideja? Suština ovog pitanja jeste savremen način života. Danas mi onako kako živimo je nešto potpuno, ajde ne potpuno, ali jako neprirodno. A trčanje je jedna od aktivnosti koja nas koliko toliko vraća nazad na prirodni put. Misliš kao da pravimo neku vrstu balansa? Upravo tako. Okay. I mi smo se toliko iščašili u našem načinu života, tako da neka stvar koja je najprirodnija, najobičnija, današnjem čovjeku postaje jako komplikovana. I zato smo mi morali da napravimo taj program koji se zove Škola trčanja, kroz koji je prošlo oko 2.500 ljudi, do 3.000 ljudi. Ogroman broj ljudi je prošlo kroz to. I onda se bukvalno učimo od početka. Na koji način? Šta je početak? Početak je to šta je uopšte trčanje. Mi isto još jedna stvar koju radimo na početku, radimo jedan intervju. Jedan, da vidimo zašto si uopšte krenuo, koji su tvoji razlozi. Jer postoji brdo različitih razloga zašto ljudi ulaze u trčanje. Onda kad dođemo do toga, idemo dalje. Onda učimo osnovne stvari, kako se zagreva, kako se trči na treningu, koje su to vežbe koje se rade, koje podržavaju samo trčanje. Pa onda kako se radi stezanje na kraju, kako se planiraju treninzi. To je brdo nekih stvari koje neko ko prođe, to je kurs od 16 nedelja, i taj neko je onda sposoban da samostalno, kada dođe ovako, da trči, i da trči ne samo da bude sposoban, nego da dobije i tu motivaciju da trči i da to bude nešto što je održivo. Nije ideja da ti trčiš par nedelja ili par mjeseci, nego ideja jeste da to postane tvoj način života i da ti trčiš do svoje 80. ili 180. godine. Kaži mi, koji je glavni benefit? U stvari, ajde ovako, kada dolaze ljudi na intervju, pitao si koji je razlog trčanja. Šta kažu ljudi uglavnom? Koji je razlog trčanja? Prvo si iznenade, da, nisu razmišljali, ali da, jedan od razloga žele da bude napolju, drugi mnogo sede, ne kreću se. To su dva razloga, zapravo to. Mm-hmm. I onda idemo dalje. Još jedna stvar koju sam ja primetio, da ljudi kreću da se bave trčanjem u određenim životnim fazama. I to je isto jako, jako zanimljivo. Posle, na primjer, posle nekih raskida teških, posle promene posla, znači posle, uglavnom, prekretnica je, pa je prekretnica, da, i ti odlučuješ da hoćeš da vodiš kvalitetni način života i u tom trenutku krećeš na trčanje. To je stvari jako zanimljivo ako se istraži fenomenološki šta se tu dešava.
Kad kažeš kvalitetniji način života, malo pre si spomenuo pametan trening. Kako je da pametno trčimo i kako da sprečimo, mislim da se povredimo. Ajde da sad uđemo malo dublje u tu. Inače, škola trčanja.rs ili .com? Kako je? .com. Škola trčanja.com je sajt? Tako je, to je sajt, ali da, to je naš sajt samo tog programa. Mi u stvari imamo Beogradski trkački klub, Belgrade Running Club. Ok, to ćemo sve staviti linkove ljudima kojima je zanimljivo. Hoću da kažem odmah i na početku, da prosto ljudi znaju. Tako je, da. Škola trčanja je samo jedan od programa koji mi imamo. Naravno, imamo i programe Road Run, program Road Run, na primjer, to je za iskusnije trkače, koji su već tu, koji trče trke, odlaze na polumaratone, maraton akademiju za ove koji baš se pripremaju za maraton, trail, oni koji vole trče po planinama, sad smo uveli nordijsko hodanje za hodače, triatlon sekciju, znači ima ogroman broj programa tu, ova škola trčanja je samo jedan od. Ok, sad sam razumio, hvala ti, zato što sam ja inače mislio da je škola trčanja, pa u okviru škole trčanja imaš različite tipove, zapravo, ok, super. Ajde da se vratimo na, recimo, zanimljivo mi stvari kako si podelio to da je to rekreativno trčanje, da je amatersko trčanje, da nije nešto što sada treba olimpijski, pa moram ja trčim 25 km i tako dalje, već je možda zdravije za mene da trčim 5 km, 6. Upravo. Ako sam te dobro ispratio do sada. Ajde da krenemo od te neke, opet ja ću reći osnove, ali šta je to zapravo, evo, ja sam došao sad prvi put kod tebe na trening. Je li to okej u stvari da podeliš? Da. Okej, došao sam prvi put kod tebe na trening, moj razlog trčanja je što sam sam kad trčem, niko me ništa ne pita. Što mi je jako važno, jer sam ja konstantno, ne volim taj izraz, ali sam bombardovan. Kad trčim, ja ne nosim telefon, imam sat koji samo merim kao vreme, koliko, zato što me interesuje da li nekako napredujem ili ne, to je bilo dok sam trčao. I kao, moj razvoj je stvarno da budem sam sa sobom. Savršen. Ok, šta radim ja sad dalje? Šta radiš dalje? Kad je najbolje trčim? Izvini sad. Jako je puno tema, makoliko delo je banalno trčanje, u stvari jako je puno tema i sad kad razgovaram, ja sad ne znam kojim putem da krenem, šta da kažem. Krenem onim najboljim putem. Da se vratimo na osnovu. Pametan trening, šta u stvari znači pametan trening, u trčanju uopšte pametan trening, jer uopšte trening je jako moćno sredstvo da nam menja telo naše, ali ne samo telo, uopšte i telo, i energetiku, i psihu, sve, znači trening je jako moćna stvar. Pitanje je kako ga mi koristimo. Pametno znači da ga iskoristimo tako da iskučemo najbolje moguće iz toga, jer mi treningom pogrešnim možemo sebe da spržimo. Znači da uđemo u pretreniranost, da oborimo imunitet, da se ispovređujemo, znači svašta možemo loše da napravimo sebi. Znači ideja jeste da taj trening koji radimo bude dobro osmišljen i lepo sproveden, onako kako treba da bude. I sada prva stvar koju mi učimo ljude, sad opet u školi trčanja kada dođu početnici, prva stvar je idemo da naučimo da trčimo polako. Znači, to je broj jedan. Šta znači polako? Stvarno polako trčanje. Tako je. Bukvalno. Bukvalno polako. Ne ono kao kad trčimo s autobusom i sve snage, kada stvorimo kiseonički dug i kada dođemo i kada se zadišemo i kad ne možemo više. Ne. Znači, prva stvar koju učimo ljude jeste lagano trčanje. To mi stručno zovemo, to je zona 1 i zona 2. To je neki da je plus negde oko 70% od maksimuma, što je jedno prijatno, umereno trčanje, da možemo da razgovaramo sa ljudima pored sebe. Znači, a da nam ne bude suviše teško. Znači, to je taj neki intenzitet koji mi treba da naučimo ljude. Jer prvo što ljudi kada dođu na tako nešto, oni znaju da je trče nešto mnogo brzo. I onda krenu iz sve snage i jako, i posle par minuta se ugase. To je, nakupi se mlečna kiselina, napravi kiseonički dug, dobije jedan jako neprijatan osjećaj i tu stanu. I ogroman broj ljudi tu već odustaje odmah na početku. I svi zapravo govore, veliki broj ljudi govore da trčanje je jako neprijatno. Zato što nisu naučili kako se trči prijatno. To je prva stvar. Kada naučimo da idemo lagano, što je, sad opet digresija malo, što je jako teško. Jer mi svoje obrasce, svog ponašanja i svakidašnjeg života prebacujemo i na trčanje. Džaba ti nekom kažeš, trči polako, bit će ti bolje, bolje će se osjećati, imat ćeš bolje rezultate. Ne. Samo te negdje u nekom trenutku onako proradi podsvest i ti kreneš i sve snage. Tako da, to je posao trenera koji sve vreme mora da kontroliše, da opušta, da vraća na to polako trčanje. To je prva stvar. Druga stvar koja je jako bitna, bitan je sam trening, sam plan trčanja.
ta aerobna izdržljivost, da možeš dugo nešto da određenu aktivnost da radiš, od svih drugih tih kondicionalnih sposobnosti kao što su, ne znam, pokretljivost globova, snaga, sila i tako dalje, ta aerobna izdržljivost se najbrže razvija. Znači već za nekoliko nedelja, za nekoliko mjeseci ti udvostručuješ, utrostručuješ ili 4 puta više nego što si mogao. Znači jako se brzo razvija. I to je jako dobro. Za samu motivaciju, kad kreneš da trčiš, ti si ne znam, mogao da trčiš kilometar, posle mjesec dana ti trčiš 3 kilometra, posle 2 mjeseca ti trčiš 5, posle 3 ti dođeš do 10 kilometara za jako kratko vrijeme. E, i tu se krije zamka. E, tu dolazimo do raskoraka. A ona druga mišićna, druga tkiva, kao što su ligamenti, tetive, fascije, one su tvrde tkiva i one imaju slabiju pokrivljenost i one se jako sporo adaptiraju na tu vrstu napora. I ti dolaziš do ovde da jako brzo srce, pluća napreduju i tekako, ovi jako i ne stižu ih. I ti, ako ne znaš, ti pratiš svoj osjećaj, podižeš kilometražu, podižeš brzinu, imaš snage, super si i odjednom kreće da se javljaju problemi. Boli koleno, bole tetive, kuk, skočni zglob, šta god. Postoje sad i tačke koje su onako, glavno, koje kreće da bole. I dolazi prva frustracija i na tom trenutku dosta ljudi kaže trčanje nije za mene, ja odustajem. Tako da moramo da razumemo to, da pravi plan za trčanje, to pametno treniranje, mora da uzme u obzir i ovaj aerobni deo, ali mora i ovaj deo biomehanički. I mora paralelno da ih razvija, da sve vreme budu tu negde i da trening podredi zapravo ovom delu ligamenata i tetivama. A kako pratiš sada jedan deo i drugi deo? Kako znaš na kom si nivou? Daću ti samo jedan primjer. Ja kada sam krenuo da trčim, ja sam igrao 17 godina folklor. I ja mogu da odigram 2 sata probu folklora. Bez problema. Mislim, aj sad kada napravim malo veću pauzu, onda mi treba da se vratim. Ali evo sad sam se vratio za 3-4 nedelje i ono super se osjećam. Ali trčanje mi je, bukvalno što si rekao, prvo sam istračio jedva kilometar. I trebalo mi jedno 2 mjeseca da dođem do 5 kilometara. Tako je. Kako da znam šta je pametno da uradim u kom trenutku? E, to je sad, mislim, najbolje da je da konsultacija sa trenerom. To je ono što treba. Da se radi na početku jedan test, da se istestira. Sad jako, jako je teško sad onako lajcima predstaviti sve to, jer to potrebno je određeno sad znanje za tako nešto, da se uradi test, da se testira ta aerobna sposobnost, ok, vidimo na kom si nivou kondicije, ali postoji jedan drugi test koji ti testira svoje tvoje biomehaničke sposobnosti. Vi testirate ljude kada dođu kod vas na intervju? Da, radimo to inicijalno možemo testiranje. Možemo tako samo da kažemo, ja mislim da to jako značajno ljudima da testiramo, znaju. Da, napravimo to inicijalno testiranje i okay. onda se ljudi dele po grupama, po svojim nivoima i tako da. A ovo nešto što je jako, jako bitno, to je individualno. Zapravo trener mora da vidi svakog čovjeka, jer svi smo mi različiti. Mora tačno da vidi koje su njegove sad biomehaničke karakteristike. Jer isto u trčanju se dešava često da sve ono što smo zanemarivali godinama, posebno kad ljudi u kojim godinama kreću da trče, sve ono što smo zanemarivali godinama, kada krenemo da trčimo, to polako krene da ispliva na površinu. Naprimjer, imali smo možda neki problem sa leđima, pa stavljali smo sa strane, ili ravna stopala, ili smo imali neki disbalans da su nam, na primjer, jako slabi mišići trupa, da su mišići leđa prezategnuti i tako dalje. I to smo nekako, kako ne radiš ništa, to nije baš prijatno, ali i zaboraviš da navikneš. Navikneš, da. Trčanje sve to intenzivira i izbacuje na površinu. I, znači, najbolji test opet za život jeste da izađeš da trčiš i ako te ništa ne boli, to znači da si poprilično dobar. Koliki procenat misliš da je ljudi koji ništa neće zaboleti danas? U Americi su radili jedno istraživanje gde su pratili rekreativne trkače, ogromna neka anketa, 80% ljudi koji su krenuli se bave trčanjem, nešto ih je zabolalo ili kako god. Znači, ogroman procenat. To ne govori o tome da je trčanje pogrešno, već govori da smo mi postali jedna metiljava generacija. Znači, da smo to radili pre 100 godina, to ne bi se dešavalo. Ali sa druge strane, mi smo generacija koja ima ozbiljno znanje. Mi možemo da napravimo tako da svi ljudi koji krenu da trče, da niko se ne povredi, da nikog ništa ne boli. Znači, imamo i znanje.
E sad imamo i sljedeći nivo toga. Primjena tih znanja je moguća, ali ljude mrzi to da radi. Kada moraš da radiš neke vežbice koje ti su ti dosadne, kada treba da dojačaš neki deo tela ili neki segment pokreta koji ne voliš inače da radiš, kojega svesno zanemaruješ ceo život, to može da se popravi, ali ti ne radiš jer te mrzi i onda dolazi do problema. I to je, mislim, to se preslikava na sve druge životne, na sva druga životna polja. Da, ono malo pre što si rekao, životni stav, zapravo sada vidim kako se prožima kroz sve delove, sve što ćemo pričati, verovatno i što se tiče hrane i svega. Kaži mi, kada je, jel postoji najpametnije vreme za trčanje? Ja sam nešto gledao da kao nevaljan pred spavanje, zato što može da te razbudi. Nekog razbudi. To je jako individualno. Postoje, postoje studije koje govore o jednom, postoje studije koje govore o drugo. Svi se pozivaju na nešto. Ja sad već mogu da govorim iz ličnog iskustva, jer su to već hiljade ljudi prošli. Samo tako pričaj, molim. To je jako individualno. Znači, postoje ljudi koji jednostavno imaju bio ritam takav da im jako prija da to rade rano ujutru. Postoje ljudi kojima jako prija da kasno uveče trči bez problema. Ja sam od tih koji uveče istrči trening, dođe stušira se legno spava bez problema. Neki koje ja poznajem ne mogu da spavaju zato što im se podigne jako puno adrenalin. Da, kortizol i stres, nivo stresa kad trčiš. Tako je. Ali ja znam, da trčim, da budem opušten i da mi bude super, da kako? To bude opuštajuće. Kako? To je stvar, ja trčim već posljednjih koliko 20 godina i onda već sa svim tim godinama sam umeo da prepoznam sve te nijanse. Kako? Sad opet moramo se vratiti na onaj evolucijski deo, jer uvijek smo trčali zato što smo morali. Ti sad imaš, znaš, pričali ste u nekim podcastima o simpatikusu, parasimpatikusu, šta se tu dešava. I ti kad kreneš da trčiš, zapravo tebi u nekom sad redovnom stanju, to je opasnost. Znaš, kad srce krene da ti radi jače, pliće dišeš, kreću da se luče hormoni stresa i zaista to jeste stresna aktivnost. A sada, moj posao je nekako da kroz ove sve programe koje radim, da ljudima stvorim takav ambijent da se oni dok trče osete opušteno i da potpuno drugačiji, da upuštimo potpuno ovaj drugi nervni sistem, da ih relaksira, da im kažemo, ovdje si siguran, ništa ti se loše neće desiti, lepo je, dobro je i polako ćemo kroz jedan lagani uvod, kroz lagano zagrevanje, kroz prvi deo trčanja koji je jako polako, da priviknemo telo, da ono uđe u homeostazu, to je ono unutrašnje ravnotežno stanje kada svi organi, sistemi organa počinju da rade kao jedan i onda samo polako pređemo u onaj ritam trčanja koji je zadat treningom i bez problema to uspeva, da ne bude stresno. Znači, trening zaista može da trčanja, da ne bude stresan, samo je sad opet pitanje koliko smo spremni da radimo na tome i da uđemo uopšte u to stanje. Kaži mi sad, mnogo me zainteresovalo za homeostazu i za taj deo da budeš smiren i opušten kada trčeš. Šta je zapravo tvoj savjet? Da li je samo razmišljanje, da li je malo duže zagrevanje, da li je to polako trčanje? Šta je savjet za tu priču? Savjet? Prva stvar jeste to jedno zagrevanje koje je lagano. Koliko traje to zagrevanje? Desetak minuta. Sasvim dovoljno desetak minuta, gde na tom zagrevanju mi zapravo, bez obzira što je ideja da se podigne telesna temperatura, da se podmažu zglobovi, da se pripremi telo na samu fizičku aktivnost, još jedan segment tog zagrevanja je zapravo da se izađe iz redovnog života i da se uđe u trening. Znači, psihološki da se oslobodiš svega ono što se dešavalo tokom dana i da se fokusiraš na taj trening koji se dešava sad i ovde. I jako je bitno da se u sam trening uđe jednim mnogo laganijim ritmom. Opušteno, polako, nežno, bez jakih. Ne znam da imamo onih iz američkih filmova. Ti odmah dođeš pa radiš one jumping jackove i sve snage, odmah neki sklekovi, nešto mnogo jako, mnogo intenzivno, to mora da pršti, to mora da bude besno. A zapravo telo u tom trenutku doživi stres i zgrči se. Šok, tako je. Šok. I onda iz tog šoka treba dalje da radi trening, samo da se nastavlja šok na šok. A ovako se polako opusti i polako, postepeno, samo se uvodi
To zove talasasta progres. Mm-hmm. Progresivna tala. E, i polako se uvodi u sam trening. Tako da to je moj zapravo savjet za sve koji na treningu trčanja, da krenu jako polako rasterećeno, bez te napetosti. I onda posle nekih 20-30 minuta telo je spremno i um je tad spreman i onda može već da se da. Znači ne suviše brzo. Ja sam pričao sa Nemanjom Milović baš o tome koliko nije zdravo recimo ići u teretanu ako si ljut. I koliko dobiješ kontraefekat i zapravo neće ti ni rasti mišići, neće se, zapravo ćeš samo napraviti štetu i veća šansa. Je li ista priča i sa trčanjem? Ista je priča, isto jedno istraživanje, sad nije samo trčanje, ali sportsko istraživanje gde se najveći zapravo deo broj povreda ozbiljnih dešava u trenutku kada je neko ljut, besan, kada ima tu emociju. Moj savjet za ljude koji trče u takvim stanjima, ili kada su suviše ljuti, ili ne znam, kada su suviše tužni, ili neka emocija koja je onako, koja je, ajde, destruktivna, koja nije prijatna zapravo. Ajde, to možda destruktivna je super izraz, da. Moj savjet je da se ne trči, da se ne rade jaki trenizi, ono što može da se uradi jeste samo lagana šetnja, hodaj, koliko god je potrebno. Ako je potrebno i 10 i 20 km, hodaj. Nemoj da trčiš, jer trčanje, za razliku od hodanja, je agresivnije. Jer imate tri faze, faza odskoka, faza leta i faza doskoka. Ajmo sad više o tome. Aha, možemo. Mnogo da mi se dopada svaki, to. I svaki put kada mi doskočimo na podlogu, mi zapravo, naši lobovi trpe silu 4 puta težu nego što smo mi. Ako, na primjer, neko ima 80 kila, kada trči, on oskoči i dočeka se tu, to je 4 puta, to je koliko je to, 320 kila. Pa ti sad pretrči 10 km tako. Ko je to opterećenje? Ogromno, znači to je ogromno opterećenje. Bukom me zglob zabolao sam kad si rekao to. Tako je, znanje nas spašava. E, zato, sa druge strane, mi smo napravljeni tako da smo mi zapravo jako dobre mašine za trčanje. Znači naša biomehanika je tako kao da smo neki bioroboti za trčanje. Mi smo super napravljeni za to. Ali tokom života se deformišemo, pa onda to posle boli. Ali onako ako bi od rođenja radili sve onako kako treba, kada uđemo neke godine, 25, 30, 35, mi bismo mogli bez problema da trčimo i te sile se jako lepo prenose, nema tu nikakvih rizika. Šta sa ljudima koji nisu sve lepo uradili od samog početka? Mm. Kako, šta je, rekao si mi da postoji mogućnost da se to ispravi i ti sama činjenica da trener mora da zna svakog sa kim radi, to je zapravo to da bi ti mogao, ovo ćemo pojačati ovu vrstu mišića, šta god. Tako sam ako te dobro pratim, ti da, sad... Da, tako da. To je ideja. Možemo da kažemo, tako da. Dakle, ljudi koji nisu pravilno radili, ljudi koji su non stop za kompjuterom, pa su iskrivili kičmu i tako dalje. Trčanje, da, ne, kad, šta, da, kako. Da, uvijek postoji doza trčanja koja neće da šteti, ali paralelno sa tim dosta tih vežbi, da ih nazovemo vežbi korekcije. Ajde, tako ćemo da ih nazovemo. Znači, vežbi korekcije, možda čak 70% programa da budu vežbe korekcije, 30% da bude trčanje. Kako vreme prolazi, kako se stvari ovde popravljaju, 60%, 40%, pa 50-50 i tako da ovde se smanjuje, a ovde se proširuje taj deo trčanja. Meni je padalo na pamet da napravim jedan program koji se ne bi zvao škola trčanja, zvalo bi se predškolsko trčanje. A zapravo nije samo za trčanje, zapravo to je predškolsko za sve druge sportove kojima ljudi žele da se bave kada pređu, na primjer, 30. godinu. Znači, do 25. godine naše telo se i dalje se formira, završava svoj razvoj i onda posle 25. polako kreće da, ajde da kažem, da stari, da stari, da kažemo, ali nije. Ali jedan duži niš godina ostaje na vrhuncu svojih sposobnosti, ali polako kreće taj grafikon kreće na dole. I uglavnom ljudi kada ulaze u trčanje, ulaze sa 30, 35, 40, 45 godina. Znači, radili su do tad brdo stvari koje nije trebalo da rade, nisu radili ono što je potrebno. I oni ulaze u trčanje onako, sa željom da promene svoj život za puno. Znaš, na trenutak kad hoćeš nešto da uradiš dobro za sebe. I tu je taj entuzijazam. Kada osvestiš da ti je potrebno da uradiš nešto dobro za sebe. I imaju taj entuzijazam i tu hoće da... Jako je bitno da se u stvari prihvate, da se prihvate na pravi način, da im se objasni da je potrebno da urade to, to i to, da bi mogli da trče bez problema.
Hoćeš da mi kažeš jedno to od tog, to i to. Mm-hmm. Šta je to što mogu da urade ljudi koji sad slušaju? Mislim, ja, znaš kako ja gađam u ovom razgovoru, zapravo kao gađam ljude, u smislu, gađam ljude, ružno zvuči, ali kao ljudi koji slušaju ovo, voleo bih da kažu, aha, evo, sutra krećem stvarno trčanje, baš ću da uradim ovo što mi Ivan rekao. Mm-hmm. Ivan... Tako da, Ivan ovaj ovdje. Da. Imamo sad jednu stvar. Uglavnom se dešava da su naši mišići nisu dovoljno jaki i da naši zglobovi nisu dovoljno stabilni. Znači, set vežbi koje su potrebne da se rade za to. Mi možemo da radimo od onih najosnovnijih vežbi kao što je čučanj, kao što je plank. Sasvim jedan program da se napravi tako sa tim nekim najbazičnim vežbama. Sa vežbama kao što su iskoraci, sa vežbama gde, kao što je vaga, naprimjer kada stoji na jednoj nozi pa se druga povlači, tu već radimo malo na stabilnosti, sa vežbama gde radimo vežbe na nestabilnoj podlozi. Mm-hmm. To se rade vežbe pretrčanja ili tipa sredu da trčim pa ću raditi vežbe, kako? Ne, to može da se kombinuje, pošto tu različiti mehanizmi koji se gađaju, ako je obim treninga manji. To jest, ako samo to trčanje traje do nekih 20-ak do 30 minuta, mi možemo u taj isti trening da ubacimo i vežbe na početku. Uvijek se radi prvo snaga, kasnije se radi ta aerobna izdržljivost. Znači, uvijek se tu urade prvo te vežbice, pa onda idemo na trčanje. A kada obim trčanja postane veliki, ti razviješ svoju kondiciju toliko da sam trening bi ti trajao 3 sata, predugo bi ti trajao da radiš te dve, onda se deli. Onda moj predlog je, ne znam, ponedljak, sreda, petak, vežbice, odvojiš 20 do 30 minuta za te vežbe, a utorak, četvrtak, subota, trčanja. To je savršeno onako. Ako možemo to sebi da priuštimo, sjajno. Znači, 3 puta nedeljno je, to je bilo jedno od mojih pitanja. Tako je. 3 puta nedeljno je nešto što je optimalno. Tako je. A kad bi trčali 2 puta nedeljno? Pitam za drugo. kad bi trčali 2 puta nedeljno, jer ima, postoji određeno vreme za koje je potrebno da se telo odmori od prethodnog treninga. I koja ulazi u tu super kompenzaciju na koju se nadovezuje sljedeći trening i ti napreduješ na taj način. Dva treninga nisu dovoljna da se napreduje na najbolji mogući način, ali... A kad si rekao ovo 3 treninga, je li to 3 treninga po pola sata? Tako je. Ok, to samo pitam. Ovo isto da. Za drugo. Da, jer isto je jako bitno da se to opterećenje rasporedi pravilno. Da nemaš ti jedan trening sad koji će trajati 2 sata i to ti je izvršio se za celu nedelju. Ne, nego mora da se radi, ako je to 2 sata, znači 3 puta po pola sata je mnogo bolje nego jednom 2 sata. Kapiram. Ako sam te dobro razumeo, ne postoji pravilno vreme trčanja, najbolje da to testiramo sami. Tako je na svom telu. Da, ja sam recimo trčao uveče jednom samo i bukvalno nisam mogao zaspim do 2, ja sam već ono lik što zaspio 11 i kao baš me razdrmalo. Sada se postavlja naredno pitanje i mislim da znam šta ćeš da mi kažeš, ali hajde pitaću, na prazan stomak ili ne? Sad ti kažeš individualno ili... Dobro, mislim da nećeš. isto jako, jako individualno, kroz sve ove godine. Jel nema nešto zdravije, kao zdravije da pojedeš bananu pre trče? Banalizam, lupam sada. Nema zdravije. Naš sistem organa za varenje je poprilično individualna stvar. I ti, sad ja opet ću svoj primjer, u koju ja vrstu ljudi spadam. Ja spadam u one koji ujutru kada trče ne jedu ništa. Idu na prazan stomak jer samo će da me optereti neka hrana. Postoje ljudi koji moraju ujutru ozbiljno da pojedu da bi mogli uopšte da funkcionišu. Ali ono, ako tražimo neku sredinu, evo moj sad savjet za nekoliko tih različitih doručka koje mogu da budu pre samog trčanja. Ako, na primjer, trčiš, treba da kreneš na trening trčanja za neki sat vremena i imaš vremena da nešto pojedeš, onda možeš da uzmeš one pirinčane galete, one kao stiropor. Znam. Sa malo paradajz soka, umočiš, to pojedeš, 2-3, sasvim ti je dovoljno da imaš nešto u želucu, da imaš dovoljno tih ugljenih hidrata koji polako kreću da se razgrađaju i to može da te drži na treningu. To je sasvim okej. Okay. Druga varijanta jeste banana.
banana je sasvim okej. Okay. E, stvarno sam baš lupio banana, da znaš. Banana se koristi jako mnogo u trčanju. Kao doručak, pa ono nekim velikim trkama postoje te okrepne stanice kada se trče maratoni, pa na svakih, ne znam, 3, 4, 5 kilometara imaš da popiješ vodu i imaš još nešto. Između ostalog, banane su tu jako česte zato što su one jako lako vare, a imaju taj glikemički indeks visok da ti jako brzo uđe ta hrana koju si pojao, da brzo uđe u krvotok, da može da ishrani kasnije, da uđe u mišići, da ti da tu energiju da završiš trku. Tako da su to su dve neke najlakše varijante. Ako ti ipak treba nešto malo jače, onda može neki integralni dvopek i kikiriki puter, na primjer. Jedno pač, ne više od toga. I to je sat vremena pre. To ti je, da, to ti je za sat i po vremena pre može. Šta se jede posle trčanja? E, to je mnogo, stvari, to je mnogo bitnije. Jer u toku trčanja, pogotovo ako sad imamo neki jak intenzivan trening, mi smo izvukli iz svog organizma. E, potrošili smo puno sad i minerala, potrošili smo puno vode, potrošili smo glikogen. Ako smo imali neke duge treninge koje traju preko sat i po vremena, polako smo krenuli da trošimo i proteine, da razgrađujemo polako naše mišiće i krenuli smo da praktično telo da jede samo sebe. Zato moramo da budemo stvari pažljivi i oprezni. Znači, prva stvar što se radi posle trčanja je rehidratacija. Znači, mora da se popije voda. To je savršeno. Ono sad, ako hoćemo baš da radimo kao profesionalci, kad se vratiš, izmeriš se pre trčanja, kad se vratiš, a ponovo se izmeriš. Na običnu vagu ili onu vagu ekstremno? Ako nešto, što preciznije. I ako vidiš da ti fali, da si izgubio, ne znam, 300 grama, to ti otprilike toliko vode treba da popiješ. I vratiš vodu. To je savršeno. Znači, prvo popiješ vodu ili ne znam, neku ceđenu pomorandžu, šta god. Znači, to je način. Znači, posle toga treba se vratiti vitamini i minerali. Da li sad kroz neku supu ili kroz sup. Supa, neka čorba. A supu, ja razumem supu, pa rekao da je supa suplementu ili neki izraz, okej. I to je bitno. I posle toga, ako je bio trening jako iscrpljujući, to onda mora da bude obrok malo proteinski jači. Ako nije, onda je sasvim dovoljno da se ti ugljeni hidrati nadoknade nekom pastom, neki integralni pirinač i jako puno salate. Znači, to je ono moja preporuka za obrok, da zapravo glavni deo obroka ne bude to što se jede nešto, nego salata, no, ogromna salata, stavite šta god, puno povrće, da bude puno različitih boja, mešavina, i to je zapravo ono što hrani naš organ, to je živa hrana, to je ono što nas hrani. Šta si ti jeo sad posle 120 km? Čekaj, koliko je daleko Novi Sad? 80. Ti si otišao do Novog Sada i na pola. I kako ti je trebalo to? Ja sam vozio, da. Sad ću ti kažem, pošto sam vozio oko između 30 i 25 km na sat. Pa sad, ajde, ako je 25, koliko je to? To je... Kako si mi to pitao? oko 4-5 sati je to trajalo. I odjednom iz Cuga, tako? Da, iz Cuga. Gde si vozio 120 km? Izašao sam Novi Beograd, Surčin, pa sam onda krenuo tamo prema Obedskoj bari, prošao sam Obedsku baru, pa tamo prema Hrtkovcima, ne znam, to, pa okolo, tu po nekim selima. Okay. To je to. Naravno, i ti dok voziš tako, u toku toga se uzima se voda, uzima se energetski napici, nekoliko bonžita, znači ima hraniš se ti i dok to radiš. Znači, nije ideja da se u tako dugačkom treningu da se iscrpiš toliko, jer ne bi mogao da ga završiš. Sve vreme se ti malo dopunjuješ. Rekao si bonžita, to su ove naše čokoladice kao... Da, najobičnije, da. Zanimljivo, nisam to znao. A energetski napici su šta? To... Pretpostavljam da nije nešto što je piješ uveče uz vodku, nego je energetski napitak koji je baš za sportiste. To su neki razni, imaju naši neki proizvođači, ti neki rechargeove ili kako se to već zove, Gatorade, nemam pojma. Samo sam napravio da ljudi ne smete pogrešno. Da, to kad voziš bajs, ideš tako i samo staneš neku seosku prodavnicu, vidiš frižider što ima, zup, i nastaviš dalje. Šta si jeo nakon toga? Ajde, pošto smo pričali sad o hrani, pa... Kad sam se vratio, pošto sam pio jako puno vode sve vreme, tako da mi nije bilo potrebno nešto mnogo da nađem tečnost, imao sam čorbicu od karfiola, onda sam imao ćufte od, kako se zove, od soje i pečeni krompir i puno kupus salate. I to je jedan obrok koji onako... ozbiljan i zadovolji sve potrebe koje su potrebne. Tako. Nisam bio siguran malo pre da sam te razumeo da li si vegan, ali sad sam definitivno shvatio da si vegan. Od koliko dugo si vegan? Već, pazi ovako. Mislim, ali nije to nešto sad kao neprijatno pitanje, ne znam, neko...
Nije neprijatno pitanje. Okay. Čak postoje da i te šale na račun vegana da oni non stop vole da pričaju, znate, ja sam vegan. Da. I postoje jako dosadni, to bude, bude jako, jako iritantno, tako da, da ja sad to nešto ne ističem, ali kad me neko pita, ja odgovorim. Već, evo sad, 12 godina je prošlo kako nisam jeo meso, a 10 godina kako sam izbacio i mleko, mlečne proizvode, jaja, tako da... I živ si. I živ, zdrav. Jako zanimljivo, da, da. I jak. Juče se baš pokrenula tema u mom društvu, gde su, ne znam, moj brat koji pravi najbolju pastu na svetu, pasta Marco Polo, ja stalno reklamiram ovde zato što to nije kao, ja sam kao moram jer mi je on brat, ne, nego zato što to je stvarno najbolja pasta koju ćeš ikad probati. I imaš od nas inače paket paste, samo treba da se dogovorimo kada će ti stići kao dostava. U svakom slučaju, juče nešto pričamo i sada imamo moj kum, jedan koji je gurman i koji ne može da zamisli, ono tipa, ne znam, sedimo svi nešto, pričamo, ono njega zove majka, šta ima za ručak i ona kaže riba, on kaže, ba ja sam mislio neko meso. Pa kao, riba je meso, mile, kao, znaš. I nešto pričamo i kao, potegnem upravo tu temu i moj brat kaže, jednog dana ćemo najverovatnije, ako sve nastavimo brotu, svi biti vegani. No, nećemo mi sad ulaziti u te, tako, u da, te to, teme. To je posebna tema za tako posebnu je, emisiju. Da, može traje po nekoliko da. Sati. Tako je. Kaži mi ti kao vegan, pošto on je, Mile je rekao, to je moj kum, Mile, mogu da počnem tako, neće se on naljutiti, ne bi trebalo, pozdrav Kumić, rekao kao ne mogu da zamislim da ne jedem meso u toku dana. Ti si danas vozio 120 km i nisi umoran, ne deluješ mi umorno. Da. Zašto sam vozio lagano, laganim tempom. Ok, 120 km, da si gledao neko kako vozi 120 km bi se umorio, razumeš? Samo da gledaš nekoga 5 sati kako vozi, a ne da voziš. Kakva je razlika zapravo u tvom životu od kada si vegan? Ja opet znam da je to individualno, mi nikome ne savjetujemo da bude vegan, šta god, kako god, ali kakva je razlika u energiji tvojoj danas i pre 12 godina? Voleo bi da mogu da kažem kakva je razlika, ali ja ne mogu da kažem kakva je razlika. Okay. Jer sam ja postepeno sam, kad sam uopšte naučio nešto o ishrani, imali smo na faksu predmet koji se zove ishrana sportista. I ti onda uđeš malo tu i tačno razumeš šta su proteini, ugljeni hidrati, masti, minerali, vitamini i ti uđeš tu materiju. Ja sam ja malo eksperimentisao sa ishranom u to vreme, u studentsko vreme. I onda sam polako vidio, aha, ne treba, pa izbacim polako svinjetinu, pa izbacim suhomesnate proizvode, pa izbacim crvena mesa, pa polako, znači ja sam polako jedno po jedno izbacivo, tako da je taj prelazak zapravo bio jako postepen. Tako da nisam mogao da primetim taj nagli prelaz. Ali ono što se pokazuje sada da sve više sportista koji se bave sportovima izdržljivosti su vegani. Jedan od jako, jako zanimljivih primjera toga je jedan ultramaratonac, svetski najpoznatiji, Scott Jurek, on ima jednu knjigu koju je napisao koja jede mi trči, gde govori o svom načinu ishrane i o svojim trenicima. Je li ima na srpskom? E, ima čak i na srpskom. To je na hrvatskom, ja mislim da postoji prevod. Okay. Ali da, ima kod nas, znači može i kod nas da se pronađe. Znači jedan savršen primjer tog, on je baš nekako meni prototip tog nekog savremenog čoveka, modernog, može čak, ajde sad, čoveka i budućnosti, koji je sportista, u isto vrijeme. Nije sportista, znaš kad za sportista kažu to su oni sportisti ograničeni, kao ne znaju ništa, samo trening, ne, nego jako širokog obrazovanja, jako dubokih misli i načina života koje je baš onako fantastično, koje ja mogu da, ajde da kažem, da preporučim svim ljudima. Mm-hmm. Pa ne, ali sad recimo kroz podcast, stvarno pričajući sa sportistima i ljudima koji su personalni treneri i tako dalje, baš dolazim do tih... zapravo ideja da ako želiš da budeš kvalitetan sportista, moraš da imaš mnogo znanja. Kao ja sad tebe gledam, jer kad ti postavim pitanje, ja znam da ti imaš 16 pravaca da odeš. Tako je, da. Vidim kako je, znaš. Ali hoću ti kažem, stvarno mislim da ne možeš da budeš uspešan u bilo čemu, a naravno u sportu, ako nemaš dovoljno znanja i informacija koje možeš da, malo pre si rekao da je jako bitno da imamo znanje, ali zapravo je bitno i da primenimo to znanje. Znaš, mi svi znamo da treba trčati, mi svi znamo, ali dosta toga se ne primenjuje. Treća stavka je bila, imali smo pametan trening, imali smo ishranu, duhovne vežbe.
Tako je. To si rekao, ali malo pre kad smo spomenuli da nije dobro trenirati kada si ljut, kada si nervozan, kada si tužan. I da je mnogo bolja varijanta da odeš da šetaš, malo tehnike disanja, meditaciju ko praktikuje, molitvu, bilo koji pazi, vid, da, šta ti radiš? Pazi, kad si ljut, ne treba samo da ideš i da radiš meditaciju. Ne, to neće. Kada si ljut, energija je sabijena. Ti treba potpuno drugo da radiš. Šta radiš? Da odeš i da se izvičeš i da izboksuješ neki džak i da... Japanska kultura, Na taj način zapravo da, prvo da uđeš u rezonancu sa tom svojom emocijom i onda da je usmeriš i da ona, da dobije svoj tok, tako, na taj način. E, a šta je stvari bilo pitanje? Ne, ništa ti nisam pitao, šalim se. Koje su to duhovne vežbe koje ti praktikuješ i malo pre si spominjao i disanje, meditaciju, pa me zanima šta je to što radiš, kako radiš, neka tvoja otprilike... ajde da kažem neki vid prakse. Ja pretpostavljam da se to menja s vremena na vreme i što je okej, okay, ali šta je recimo trenutno aktualno, šta voliš da radiš? Da, e pazite, da, to se jako menja. Ja sam sad u ovoj fazi, mogu da kažem u ovoj fazi sad svog razvoja, gde nemam konkretnu tehniku sad duhovne prakse, mislim, nemam tehniku. Ono što se trudim da primenim jeste pažnja, to jest pomnost. To jest biti tu i... Mindful. Upravo to, namo nisam teo da... Ali da, biti tu i sad. I ja dok radim trening, dok sam ovo vozio tamo po onim njivama, onako, ja sam probao sate, tako, u određenoj vrsti, ja da kažem, dinamičke meditacije. Jer trening zapravo je ozbiljna meditacija ako ti njemu tako pristupiš. Tako da... To je ono što danas radim. Ono što sa čime sam zapravo počeo kao neka prva vrsta prakse jeste da sam sa meditacijom, da sam prošao jedan kurs meditacije i bilo jako zanimljivo da je taj neki njihov guru koji je to sve osmislio, jedan od njegovih metoda svega toga jeste i trčanje, i triatlon. Tako da oni sad rade, to je Shri Chinmoy. Možda si čuo, možda nisi, nije ni bitno da je on, pored svih tih duhovnih stvari koje je radio, on je sad i kroz sport pokušao da promoviše duhovnost, pa je on poznat po tome da je dizao neke nevjerojatne težine, kroz isto, dizao nekog slona, dizao neke tegove, ne znam šta god. Pa su bili tu neki maratoni trčanja, od ultramaratona po 12 sati, 24 sata, bez prestanka, uđe u određeno meditativno stanje i tako može da funkcioniše. Tako da, na tom tragu, to mi je jako, sorry... Kako se zove on, izvini? Shri Chinmoy. Postaćeš mi... Ajde, postaćeš ti, da ću se... Te neke stvari o kojima smo sve pričali, pa hoću da stavim, zato što će mi ljudi pitati. Tako, zanimljiv je nam čikica. Tako da, znači tu sam prošao taj kurs meditacije i upoznao sam se sa tim šta znači koncentracija, šta znači kontemplacija, šta znači meditacija. Znači ono koje najosnovnije znanje šta je to i kroz određene vežbice, ok, gde su energetski centri, kako se energija povlači. Ok. Znači to su neke bazične stvari i naravno ja sam tu vežbao malo. Malo sam zabušao, naravno koji je svako, ali ideja svega toga jeste da sam ja otvorio sve za tako nešto i polako sam našao zapravo svoj put. Da to stanje kojom sam ja, kad sedim ovako i ne radim ništa, mogu isto da primenim u stanju kada radim nešto. I mnogo, mnogo, mnogo jače se zapravo osjeća u takvom nekom stanju. Jer sve te prakse koje su pravljene su ranije, pre hiljada godina, kada je način života bio drugačiji, kada su ljudi bili drugačiji. Danas je sve jako teško čoveku da sedi 2 sata, 5 sati u takvom mestu i da... Pa i stil života ti možda ne dozvoljava toliko slobodnog vremena, ali postoji gomila praksi, sada kada pričaš mi je jako zanimljivo, tipa recimo za mindfulness, to je skoro tehnika koju nisam do sada otkrio, a to je da proširiš vidik i da budeš svestan cele prostorije u kojoj si. Koliko to u sekundi, ja sam prvi put kad sam uradio osjetio da sam se naježio kroz celu kičmu. Znaš kao, te su stvari koje niko ne priča nigde. I ja sad tražim takve ljude koje hoću da intervjušem, da pričamo o tim nekim sitnim stvarima, po znacima navoda, to su neke tehnike koje zaista mogu nekome da promene život u trenutku, da ti ne moraš da se, kada te nešto uznemiri, da vičeš na prvu osobu koja ti je naišla, nego da poradiš sa tom emocijom, sa tim unutrašnjim osjećajem i nastaviš dalje.
Ne bavi, mm. Znaš, ima super priča da, ne znam, kada srnu pojuri vuk, srna dok beži, ona je pod stresom, posle 15 minuta kada izbegne opasnost, srna se vraća u stanje mindfulnessa. Nama, ljudima, ako je neko isekao put na autoput automobilom, mi možemo to recimo po 7-8 dana da držimo kao stres. Što ti sad znaš šta to sve radi našem telu. Sad to znam i to vidim na mojim trkačima. To je sad još jedna tema koja je meni jako, jako zanimljiva sad kada ja gledam ako ljude kako trče. Tačno, znaš, sad već sa svojim iskustvom mogu da vidim kome blokira na emocija, gde, kako. Tačno imaš ljude koji trče pogrbljeno, nabijeno. Imaš ljude koji imaju potpuno blokirane kukove. Pa nekako stidljivo trče. Pa tačno može jako lepo da se zapravo i kroz trčanje vidi gde si, šta si, na čemu zapravo treba da poradiš. Sad ne više ono što smo pričali na onom našem difovskom trenerskom nivou, na čemu treba da poradiš, na kojim mišićima, nego na čemu treba da poradiš psihološki. Da, telo govori dosta toga. Da, i to mi isto je bilo jako dobar oko niz tih nekih. Ja sam isto kada sam krenuo malo, naravno uvijek sad ima jako puno novih znanja, onda sam naišao na jednog, isto, ajde kažem, ekspert za biomehaniku, tako sam vam predstavlja, neki Naudi Aguilar, i bilo mi je zanimljivo njegov pristup treningu, telu, svemu tome, onda sam malo pogledao od koga je on učio. I onda sam vidio jednog doktora od koga je on učio, sad mi stao mozak, zaboravio sam kako se zove. Je li popularan ili ne? Jeste, on se bavio fascijama. Sjetit ću se uskut. Okay. I onda sam vidio, onda sam ja malo proučio njega i fascinirao me šta sve on zna, na koji način gleda na stvari, kako povezuje telo. Onda sam ja vidio koji je uticao na njega. Onda dolazimo do toga da je Aida Rolf uticala na njega. Ona je bila, radila sa decom koji su preživjeli određene traume i ona je kroz masažu i opuštanje mišića zapravo opuštala njihove emocije. Tom Myers, sad sam se setio, to je doktor Tom Myers. On je ko glavni za fascije, Tom Myers. Sam vidio, ajde, koja je uticao na nju, čija ona je učenica bila? Wilhelm Reich. Wilhelm Reich, telesno orijentisana psihoterapija. Znači, on je rodonačelnik svega toga. On, naravno, ako vidiš do koga je on učio, on je učio od Freuda. Tako da imamo jedan ceo niz ljudi koji su se bavili psihom i ovog jednog koji se bavi potpuno telom. Ali zapravo mi ne možemo da čovjeka da gledamo odvojeno od celine. Nema šanse. I to nekako vrijeme prolazi. Sad imamo to sad filozofija nauke i svega toga. Nekako ti koncepti padaju u vodu. To je 19. vek. Pozitivizam, empirizam, materializam. Mi danas već ne možemo da govorimo u tim koordinatama. I ono što me jako raduje, da sad rodonačelnici svega toga, naravno, pored kvantnih fizičara i tih ljudi, jako puno, zapravo ljudi koji rade sa ljudima, jako puno trenera, ljudi iz moje branše, probijaju tu membranu i govore o stvarima kao što su sad povezivanje tela, širenje, šire razumevanje opšte čoveka i njegove pozicije opšte u životu. Da, pa to svakako da napreduje i lepo si rekao kao radujete. I za mene je to isto, znaš, spomenuo si ono malo pre da ćemo moći da biramo da li ćemo da živimo duže. Ko zna šta će sve biti, znaš? Da, ne. Stvarno. Da, cijela ta priča, pa ti sad kad pogledaš od tehnologije, kako se sada koristim, baš smo snimali i pričao sam sa Milovićem o tome kako te ono, bukvalno te društvene mreže bolje poznaju od tebe samog. Zato što te prate konstantno. Znaš, a zamisli sad koliko će to u sportu tehnologije, koliko će u svim tim stvarima. Ja se samo radujem, stvari nadam da ćemo mi doći do tog nivoa da podignemo, da ostvarimo malo više svoj potencijal. Znaš, jer ako jedan čovjek može da trči 12 sati bez prestanka, onda može svako od nas, ukoliko zna kako da sebe dovede u to stanje, gde može da iznese celu priču. Ajde da nastavimo dalje. Četvrti nivo je bio životni stav. Odakle to, zašto? To je nešto što je sad urođeno. Možda da, vjerojatno psiholozi ne bi rekli da je to urođeno, da je stečeno negde, ali ideja svega toga jeste pozitivan životni stav, jeste to, ok, rodio si se, znači, živi. Bukvalno to, nema tu mnogo sad filozofije kod toga. Imaš svoje polje delovanja, ovo je tvoje polje, odavde do ovde možeš, radi najbolje što možeš u tom svom okviru. To je to. Nema,
nema tu mnogo sad. Okej, skapirao sam te i dopada mi se filozofija koja je jednostavna, ali zapravo si mnogo toga rekao. Tako je. Kaži mi šta je to, imamo novu sekciju podcasta, to je pitanje koje ću postaviti sada svakom gostu, jer ti imaš privilegiju. Ja sam prvi. Dobro. Šta je to što si naučio u mladosti, što ti danas mnogo koristi? Kako god si shvatio ovo pitanje. U kojoj mladosti? Kada si bio, kada si recimo bio do 10 godina, na primjer. Šta je to što si naučio u životu, uspehu, ljubavi, porodici, šta god, prijateljstvu? Sad si me uhvatio ovako da ja ne znam šta sam, da, prvi sam pa se nisam spremio, da. Šta sam? Pokušam da se setim, ali ima ta jedna stvar sa opet u mladosti, ali kako god, kad god, sa fokusiranjem energije i vremena u jednu tačku. To je to. To je, na primjer, učenje za ispit ili za, ne znam, školu. Može, trajao sam se ja za 10 godina, šta god, znači nije... Tako, da, ali to je to. To je samo to fokusiranje. Da ti ako imaš određeni cilj koji je jasan, koji znaš šta je, fokusiraš svoje vreme, resurse, ali sve na to, ti zaista možeš i da to ostvariš. To je možda nešto da sam učio. I to je to. Znači, nema panike, nego polako. Razložit ćemo situaciju, vidimo, aha, to je potrebno da se uradi. Fokusiraš i uradiš. Nema opravdanja, nema izgovora, nema svega toga. Suviše toga nekako. Se zezamo. Da li misliš da ti je strpljenje, koje sada vidim da... Mislim, osoba što si rekao, nema panike, to je to. Mm-hmm. Da li misliš da ti trčanje pomoglo da budeš strpljivija osoba? Mm-hmm. Ili si takav po prirodi inače? Trčanje pomaže tome. Ja mislim da, znaš, kao i što visoki ljudi idu da igraju u košarku, tako i ljudi koji su, smireniji, koji su malo introvertni, koji tako imaju svoj neki, vole da budu sami sa svojim mislima, biraju te sportove izdržljivosti, to dugotrajna trčanja, vožnje bajsa, tako da mislim da to hrani jedno drugo, ali svakako trčanje nam pomaže. Prvo, zapravo nije strpljenje koje dolazi samo po sebi, pred toga mora da se poslaže stvari. Kroz trčanje se razvija samodisciplina, znači to je prva stvar koju ti razvijaš, nakon toga se razvija samopoštovanje. I ti u tom trenutku, pa onda se razvija samorefleksija. Znači ti mnogo bolje upoznaješ sebe. I ti kad kroz trčanje prolaziš kroz sve te faze, kad naučiš nekako sve to, saznaš, učvrstiš se nekako u sebi, onda je strpljenje samo posledica. Ne možeš ti da naučiš da budeš strpljiv. Nego je to dolazi jednostavno kao posledica svega ovoga. Ovo je super što si sad rekao, stvarno, baš moćno. Jer ima nešto što te nisam pitao vezano za trčanje, ja smatraš da je važno ljudima kojima je zanimljivo i koji su došli do... Evo sad ušli smo u drugi sat, prvi sat smo prošli. Znači neko ko je ovdje dalje s nama razmišlja ozbiljno da trči, da li imaš nešto što treba da mu kažemo? Da mu kažeš... Ima jedna stvar gde... koliko u stvari trčanje menja život. To nekako, pričali smo malo, ali zapravo nismo dotakli to koliko se tu zapravo menja stvari u svom životu. Ti kad kreneš da trčiš, pričali smo o telu. Naravno, telo postaje snažnije, jače, dosta ljudi smrša, bolje izgleda. Sa druge strane ima tu bolju energetiku. Energetski može da podnese ceo dan od jutra do mraka bez problema. To je jedan deo. Malo smo sad govorili ovdje o psihološkim tim benefitima, sa samodisciplinom, samopoštovanjem. Taj treći deo, nismo se uopšte dotakli toga, taj socijalni aspekt. Ti kad krećeš da se baviš trčanjem, u jednom trenutku nekako kod tebe se okupljaju ljudi koji imaju ista interesovanja. Kod tebe počinju da dolazi, da se okupljaju ljudi, ako trčiš u grupi, naravno, mnogo ti je lakše. Ali i bez grupe, na nekim događajima trkačkim, kako god, ili na mrežama ljudi vide da trčiš pa te pitaju, kod tebe počinju polako da se okupljaju ljudi koji hoće da rade na sebi, koji imaju taj pozitivni životni stav. I odjednom tvoj krug prijatelja polako kreće da se menja.
svi znamo one prijatelji koji neće ništa da rade, koji imaju sve bez veze, koji imaju tako negativni stav prema životu, odjednom počinju polako da otpadaju i otvara ti se prostor i život i ulaze neki mnogo pozitivni ljudi. I onda ti se otvara jedan potpuno novi horizont u životu. Kakve sve tu kombinacije mogu da budu, kakve se tu prave odnosi, jedan na jedan, grupni odnosi, shiftuje tvoj život na jedan mnogo više nivo. I kod trčanja, rekreativnog, za razliku od svih drugih rekreacija, aerobika, odlaska u teretanu, svega toga, ovdje postoji neki cilj za koji se spremaš, uglavnom su to te trke. Rekreativne, mislim, to se trče, to je trka, zove se trka, ali zapravo to su trenuci, to je kruna onog tvog pripremanja. Pripremaš se za neki, da istrčiš neki polumaraton ili neku trku od 10 km. I ti se pripremao mjesecima i dolaziš tu, imaš ono taj osjećaj onako malo treme, i hoćeš da postigneš i ti završavaš tu trku, znači to je jedna fantastična stvar. Uglavnom na tim rekreativnim trkama kad završiš ti dobiješ medalju, učesničku medalju. Znači pobednici naravno dobivaju peharu na sve to, ali svako ko istrče trku dobija te medalje. Ti se zaista u tom trenutku osjećaš onako kao šampion, dobiješ tu svoju potvrdu. I sada, u Evropi to ranije bilo jako rasprostranjeno, ali sad posljednjih par godina i u Srbiji, svaki grad u Srbiji ima neku svoju trku, neki svoj polumaraton. I ti, naravno, 2019. 2020. Nisu organizovali ovaj veliki događaj. Što? Ali do prošle... Što? Nećemo politici. I onda... do ranije, znači ti praktično svakog vikenda sa ekipom svojom nekom sedaš u auto, jedan grad, trčiš tu, družite se, lepo vam je, drugi grad, sljedećeg vikenda, treći grad. I onda odjednom upoznaješ zemlju, onda ti više ni vikende nisu to da spavaš kući do 2 popodne i da ne znaš šta ćeš, nego ustaješ rano i odlaziš na neko lepo mesto u Beogradu, to je Ada, Košutnjak, neke planine pored Davala, Kosma. I odjednom ti se život se menja potpuno. I to mi je možda najslikovitiji primjer Haruki Murakami, pisac. On je napisao jednu knjigu koja kaže o čemu govorim kada govorim o trčanju. To je baš onako njegova jedna onako priča kako je počeo da trči i šta mu trčanje donosi. To je, neću sad da spoilujem, ali samo ću dati onako kratak uvod. On do neke svoje 33. godine vodio jazz klub neki i imao jedan način života, znaš, noću je radio, danju je spavao, pušio je, znaš, pio je alkohol, nezdravo se hranio. I sam mu rekao, ja hoću da mijenja svoj život. I onda je krenuo da trči, stekao je disciplinu, počeo da piše i njegov dan izgleda tako što ode. Istrči, piše, ima svoju disciplinu i naravno jako je uspešan u tome, mislim, i u pisanju i u trčanju. Kada kažem uspešan, mislim u rekreativnom trčanju. Znači, jako je dugo godina tu, trčao je mnoge maratone, nosi jako lepa iskustva sa svih tih delova gde je trčao. Tako da moja isto topla preporuka za sve ljude koji vole Murakamija da pročitaju tu knjigu. I ostavit ćemo i to isto dole u komentaru, tako, da ne moraju da vraćaju. Baš mi je strava što smo zapravo ovako zaokružili celu priču. Ovo je neiscrpna tema zapravo i ja sam mislio da će biti mnogo kao uradiš to, ali zaboravio sam na taj individualni deo koji je ključ. I mislim da će biti još prilike da razrađujemo određene delove. Na samom početku sam i pozvao ljude da zapravo u kom pravcu želite da ide dalje razgovor. Tebi mnogo hvala na vremenu, na sjajnoj energiji, na želji i entuzijazmu da podeliš što više. Ja vidim, ne znam da li si sad moći na kameri toliko, ali ja te pitam nešto. Znaš, toliko toga bi rekao i mnogo ti hvala i u moje ime i u ime svih ljudi koji gledaju. Sad imaš 15 minuta da ispričaš bilo šta, šalim se. Ili postoji nešto stvarno što te još nisam pitao, što misliš da treba pokrijemo ili možemo da zapakujemo celu priču? Ja bi ovdje stao i zapakovao i priču. Dali smo jedan jako, jako lep uvod, onako. Lepo smo to upakovali. I ono što bi ja volio da vidim u budućnosti, jeste da vidim tebe kako, da te vidim na nekom maratonu. Da, i to je cilj. To je cilj, ali javno obavezujem se sada. Ćemo da... Tu si ti kao trener da aminuješ, znači da je ovo tako je zvanično. da, to je definitivno cilj i stvarno, mislim, kažem ti opet, moj razlog trčanja je bio upravo taj da samo kao imam vreme za sebe i
zapravo sve druge stvari. Ja sam se malo sad i zapravo i plašio toga da li ću se povrediti ovo ono. I zato mi je sad drago da imam neku jasniju sliku svega toga, znaš. Sad sve će ovako, sam snimio sam te sad dok smo bili ovdje i kako hodaš i kako sve to. Tvoja... Tvoja rizik za povredu je jako nizak. Mm-hmm. Uz dobar plan, mislim da ćeš ti bez problema moći da ideš. Ste čuli ovo? Da, tako da vidjet ćemo šta će biti. Beogradski maraton, spremi se. Hvala ti samo za još jedno što da kažem, pa prekidamo. Hvala svima vama koji ste slušali, gledali, lajkovali, komentarisali. Ako želite da podržite ovaj kanal, to možete uraditi na nekoliko načina. Jedan od tih je definitivno da pritisnete subscribe dugme, odnosno da se prijavite. Drugi način je putem jednokratnih donacija na PayPalu ili možete postati moj Patreon. Ja znam da u Srbiji i dalje Patreon malo zvuči čudno ljudima, šta je to i tako dalje. Ne znam da li sam izgovorio Patreon, šta god. Uglavnom imate linkove ispod gdje možete da se prijavite i dobijete ograničeni sadržaj, odnosno sadržaj koji ne plasiramo ovdje, odnosno sadržaj tipa ova epizoda koja će biti montirana nekih 10 dana pre objavljivanja i imat ćete odmah pristup. Ivane, hvala tebi puno na, kao što rekao, malo pre vremenu, energiji, želji da nesebično podeliš, ovo je tvoj posao i ja sam nekako stekao jako veliko povjerenje u tebe da osim toga što si, imaš reference kao DIF, 2500 ljudi koji su prošli, ali zapravo kada čovjek priča sa tobom vidi da koliko ti to voliš da radiš i koliko je tebi stalo do toga, što mislim da da je najvažnije kada radiš bilo šta i mnogo mi je drago što smo se upoznali, što smo sada prijatelji i želim ti sve najbolje. Tako je, hvala tebi na prilici da širimo ovu ideju dalje. A naravno, uvek i drugi put. Ćao svima.